prošlo je već neko vreme od kako si igrao u filmu, kako je bila premijera u Beogradu. Šta se sad to novo dešava kod tebe? Kako sada izgleda tvoj dan? Pa sve isto. Isto, sve? Ideš isto u školu, isto treniraš? Sve. Gde si sve bio? Gde ste putovali? Samo Beč. Samo Beč? Mislim, ono, bili smo u Novi Sad, Niš. I kako ti je bila? Super. I vidite, ljudi reaguju prosto kad te vide, smeju se. Šta ti kažu? Jel si pričao sa nekim ljudima iz publike? Pa, ono, nemam vremena da pričam. Ponekad, ono, kad jedem i tako. A to se desi? A to uvek pričaju i sada velike zvezde da se to njima i dešava, tako da... Možda ćeš na to morati da se navikneš. Jel si spreman na to? A? Jesu. Jel hoćeš da budeš zvezda? Kako vidiš ti negde sebe? Kao pevača ili kao glumca? Kao glumac. Pitali su me... da ću da uspem to, samo su mi to. Jel ti misliš da hoćeš? Pa, naravno. I, dobro, ideš u školu, sad si mi rekao da i treniraš nešto. Taman da nam sad za kamere otkriješ šta to treniraš. Boks treba. Jel to sad posle filma ili si to već trenirao? Pa, posle filma sam. I stižeš sve? I da ideš u školu i da treniraš? Sve. Evo, sad smo trenutno u Skadarliji. Ti si tu proveo dosta vremena, sad, eto, više nećeš prodavati te ruže nakon filma i svega lepog što ti se dogodilo, ali evo kad prošetaš i kad uđeš baš u ovu ulicu, šta je ono prvo što pomisliš? Eto, prosto, čega se setiš? Možda neka prva uspomena? Pa, ja se ne sećam, ja ovde dolazim samo radi, ono, drugovito. A kako su ti dani izgledali kad si dolazio da radiš, da prodaješ te ruže? Kako je to bilo? To je uglavnom bilo uveče, ali tako? To da. Sve vreme ovde ljudi se okreću za tobom, pitaju tvog brata, je li to taj mali Jay, smeškaju se, a? Je li ti to prija? Da. I šta ti još kažu u kući, tvoji, porodica, mama, tata, brat, sestra? Su ponosni, sigurno jesu. Pa kako... Moj brat najviše. Kad su videli film, prvo šta su ti rekli? Ne znam. Kako se ne sećaš? Ono, nisu verovali to da ću da snimam to. Ti misliš da ti možeš da pružiš neki primer za neku drugu decu koja možda misle da nešto lepo ne može da im se desi, pa ipak dođe do toga? Pa pitao me jedan čovek, mislim od Nemanja Čeranića drug, ne od Lazara, pitao me da li hoću da glumim u neku filmu i trebaju mu nego deca to. Ja sam rekao, dobro, glumit ću mu. To ćeš ti da mu središ. Super. Danas nisam mogu da idem u školu zato što sam došao. I šta kaže učiteljica kad čuje? Ti snimaš za televiziju i ne možeš da dođeš u školu. Pa ništa. Kaže, moraš to. Kada smo prvi put pričali, rekao si mi da ne planiraš da ostaviš školu, da ćeš i dalje da ideš redovno, šta god da budeš snimao, i dalje je to tako. Šta za tebe znači škola? Da učim se. I drugari? Da su bitni isto. Kakve su ti ocene u školi? To te sigurno i drugi pitaju. Super. Jel voliš da učiš? Da. Koji ti je omiljeni predmet? Matematika. Stvarno? Pa onda ti možda i daju neku ulogu naučnika? Hoćeš ti imati pesmu? Rekao mi jedan čovek, Marko se zove. On je Husi isto uradio pesme. On je došao i pitao me da li hoćeš da snimaš pesmu. Ja sam rekao, hoću. Ono od Džeja pre kad je bio mlad, da naučim i da pevam. Hoće ti Husa možda pomoći malo?
u pevanju? Ili misliš da ti ne treba pomoć? Pa mislim, ne treba. Sada ti pokažem ljubav, ti bi se na glas smejala. Mislila da sam pijan, mislila da si sanjala. Sada ti pokažem ljubav, to više ne bi bilo to. Ali ti me takvog nikada ne bi više volela. Si imao priliku da upoznaš Cecu? Pa upoznao sam. Jesi? I, jel to čula kako pevaš? Čula me. Uživo. I šta ti je rekla? Ona kad me videla počela da me grli, gdje je ljubav i ovo ona. Ja nisam znao ko je to. Priđe mi Ivan i kaže, to je Ceca. Idi se upoznaj, ja sam se upoznao. Sedjeli smo za noto. Da bežimo od, onog mog kraja, da bežimo od toga. Da imam bolji život od toga.